Oficiri, podoficiri i vojnici, zdravo! Pokazna taktička vežba sa bojnim gađanjem zima 2017. održana je na intervidovskom poligonu Pasuljanske livade. Ova vežba je kruna dvonedeljnih proba u različitim vremenskim uslovima. Pripadnici 1. brigade kopnene vojske i vazduhoplovne i protivvazduhoplovne odbrane izveli su vežbu koju su prisustovali ministar odbrane Aleksandar Vulin i načelnik generalštaba Vojske Srbije general Ljubiša Diković. U skladu sa naređenjima dobijenim od vrhovnog komandanta Vojske Srbije gospodina Aleksandra Vučića, Vojska Srbije će u narednoj godini imati nekoliko težišnih zadataka. Na prvom mestu to je poboljšavanje naše obučenosti i dalje rad na boljoj obuci naših vojnika, na povećanju borbene gotovosti i spremnosti baš svakog našeg pripadnika. Danas smo videli da je to moguće i danas smo mogli da se uverimo u izuzetnu obučenost, izuzetnu motivisanost, slobodno mogu da kažem i hrabrost pripadnika Vojske Srbije. Ministar odbrane rekao je i da mu je drago što javnost može da vidi u kakvim uslovima vežbaju naši vojnici. Značaj za obuku borbene grupe 1 u ovakvim uslovima je da komanda borbene grupe i sve jedinice kroz vežbovne aktivnosti podignu nivo sposobnosti i stvore uslove za dalju obuku koja će takođe podizati nivo osposobljenosti naših snaga. Izvoditi obuku u ovakvim uslovima jača moral, jača sposobnost jedinica i obećava da ćemo i u narednoj godini ovakve i slične aktivnosti još uspešnije realizovati. General Simović je istakao da je ponosan na borbenu spremnost naše vojske. Imali smo priliku da vidimo taktičku vežbu sa bojevim gađanjem, složenu taktičku vežbu u složenim zimskim uslovima. Motivisanost svih vojnika, podoficira i oficira, bila je na visokom nivou. I ono što smo danas svi zajedno videli služi svima na ponos, a posebno pripadnicima 1. brigade kopnene vojske. Cilj ove vežbe bio je prikazivanje obučenosti snaga za komandovanje i podčinjenih jedinica borbene grupe u pripremi, organizovanju i izvođenju borbenih operacija. Vežba zima 2017. uspešno je izvedena u saradnji jedinica i rodova kopnene vojske Srbije i ratnog vazduhoplovstva.